Ovo je najgora nastavnica i ja ću danas ići kod nje kući da je prankujem. Pravit ću joj zamke u kući i poludeće od mene. Nastavnica je izašla napolje kao što vidite jutro je i uzela je svoje novine. A sada ćemo mi da uđemo u njenu kuću da prankujemo. Ljudi, tišina, nemojte nikom da kažete. Kao što vidite, ja mogu da se pomeram i treba da dođemo do vrata. Oh my god, malo se plašim iskreno. Nije mi baš sve jedno. Okej, ulazimo ovde i sad treba da kliknemo ovo dugme da otvorimo vrata. Inače, moram da budem jako pažljiv. Jel vidite gore levo? Tu je kamera gde se nalazi nastavnica. Moramo da pronađemo mišolovku dok te nastavnica nije videla. Znači, ne sme da nas vidi da smo u njenoj kući. Psst! Uzeo sam mišolovku, sad ćemo da je napravimo ovde kao zamku. Gde biste vi postavili mišolovku, ljudi? Ovde piše na 100, okej, stavit ćemo je tu, samo tišina. Uzet ćemo novine i stavit ćemo preko, da ona ne svati. Tako da trči napolje, trči, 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 trči. Ne smeta da se vidi da smo to uradili, ljudi, tišina. Sad ćemo vidjeti kako će se upecati. Okej, okej, kao što i tada dolazi. Hoće da vidi šta ima novu u novinama, a nije ni svesna da smo i stavili zamku ovde. Samo da ću da mi izbaci iz škole. Ja ne mogu da verujem. Zakačila je prste i krvare prsti, pogledajte, crveno je skroz. A sad idemo da joj uništimo doručak, pogledajte. Ona je uzela ovde činiju i sad ćemo nešto da joj sipamo. Samo tišina, ljudi, nemojte nikom reći. Jao, treba da kupim ključ. Ovde je šop, tako da možemo da kupimo ključ. To je snake ključ. To je ona stvar za obijanje. Okej, opili smo i sada ovo. Ja se iskreno plašim, pogledajte kako je džidovska njena kuća. Ova nastavnica je jako bogata. Okej, i sad treba da uđemo bez da nastavnica vidi. Prvi nivo je bio najlakši. Samo da sada da svidi, ja ću morati da pomognem pod hitno ako me vidi negde. Vidite gore gde se nalazi, sedi negde. Okej, ja ću da uzmem so i sada ćemo da sipamo ovde. Kao što vidite, sipao sam. A, trči, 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 trči. Ne. Okej, sad ćemo da je gledamo odavde. Evo je. Oh my god, video sam je kako prolazi. Ljudi, sad će da uzme da jede. Moram da otrčim što pre dok me nije vidio. Oh, okej, evo uzela je da jede. Samo tišina, presolili svoj doručak. Okej, vidi, sad će ona pije to kao, a, lepa supica, zar ne? Da, jeste, samo što je presolila. Ispovrećala se. Oh my god, ovo sad će postane jako zabavno, ljudi. Ona je sad cijela da gleda TV emisiju. Gleda neku školu ovde, a mi ćemo sad da uništimo TV. Mi sad ćemo da prebacujemo kanale. Možemo da uzemo jedno od ovih abilitija, stavit ćemo na Kia. Okej, ulazimo sada u njenu kućicu. Kao što vidite, ja sam sad stavio ovaj pošal koji sam kupio i sad će na Kia non stop. To je prvi prenka, to čak nije ni sve, ljudi, pogledajte sad. Uzet ću zvezdu, ne znam čemu to služi. Aha, okej, možemo da uzemo kao hint ako ne znamo nekada rešimo nivo. Okej, uzet ćemo prvi hint, to je pomoć. Gde nam kaže šta treba da uradimo? Treba da uništimo TV sa nekim alatom. Okej, inače sad svi izuništavajte like, jer ko to ne uradi? Sutra će dobiti jedan u školi, tako da izuništavajte brzo like. Ako ne želite da vam nastavnica da jedan, okej. Ulazimo sada u kuću, čekaj, stani malo. O, stavila mi je zamku, pogledajte ovo ovde. Da li vidite isto što i ja? Znači, glupa nastavnica mi je stavila zamku, ali ja nisam toliko naivan da bi tu stao, tako da obići ćemo to. Treba da pronađemo neki alat sa koji možemo da uništimo TV. Gde mislite da bi mogli da nađemo neki alat za uništavanje? Ovde je soba, gde će ona gledati TV? Možda ga trši ovde u ormaru. Da li je tu možda? Nije. Ja moram da budem pažljiv zato što uvek možda dođe nastavnica ovde i da me vidi kako tražim po njenim stvarima. O, pa gde je ona? Ona je u nekom WC-u koliko mi se čini. Gde bi mogao da bude alat za uništavanje TV-a, ljudi? Možda da odem gore na sprat, ali se previše plašim za to. Hajmo gore do sprata. Valjda nas neće videti ovde. Oh, ovo je njena soba. Misty room. Nema šanse tu da uđem. Moram pažljivo da gledam gde se ona nalazi jer ne sme... Sculpture room. E, tu može da bude. Tu je soba za skulpture. Evo ga hint. Evo ga čekić. Idemo sada i uništimo TV. Gde je beše TV bio? Našao sam... Oh my god, evo je dole. Oh my god, oh my god, oh my god, samo da se ne popne. Nemoj da se penješ, gospođice T, nemoj da se penješ. Molim te, ostani tu. Molim te, ostani dole. Yes, ostale. Evo ga TV room. Tu treba da uđem u ovu sobicu. Ne, ona sad ide tu. Ne. Ona je sad tu. Fa, treba sam radije ovo da uradim. Morat ću da sačekam da izađe, da bi joj uništio. Evo je, izlazi, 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 izlazi. Oh my god, ne, nemoj da me vidiš samo. Samo da me ne vidi. Okej, pucit ću ja nju da ode. Ovo sad će postaje malo creepy. Penje se. Ne, juri me. A, videla me. Čekaj, kako da pobegnem. Ljudi, juri me, pogledajte. Bukvalno me je skontala iza. Ne. Nastavnice, nećeš mi uhvatiti. Idem da joj razbijem TV zato što je previše spora. Ljudi, ne. Pogledajte koliko je brza. Stani. Okej, uništit ću moj TV. Na brzinu samo dok ne vidi. Ajde, brzo. I, uništavaj. Kako da uništim? Ne, ispustio sam ovde. Čekaj, uzeo sam ovo sad. Uhvatilo me je. Ne, zadavilo me je. Ne mogu da verujem. Srce mi sad lupa 300 na sat, znači na stolu je taj crowbar. Vidite, na stolu je ovo, kako sam glup. Ulazimo sad, ljudi, sad tačno znam što treba da uradim. Znači, tačno treba da uđem u ovu sobicu dok ona ne gleda. Nemoj da me vidiš, samo ti idi tamo gore. Znam ja gde će ona da ode sada. Oh my god, pije nešto. Čekaj, staću ja ovde samo da ona prođe. Ajde, prođi, glupa nastavnice. Evo je. Samo moram da budem pažljiv da me ne vidi. Okej, ona je sad otišla negde iza, tako da me neće videti. Ja idem pod hitno u ovu sobicu ovde.
dok me sad nije videla, tako da ulazimo tu, uzimamo ovaj crowbar koji nam treba i sada ćemo da uništimo njen TV. Evo ga TV. Bam! Uništio sam! Beži, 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 beži! Moram da pobegnem dok me nije videla. A, samo da me ne uhvati ovu zamku. Okej, ljudi, pobegao sam. Pobegao sam, sad će ona da uđe u tu sobu i da se šokira kada vidi šta se desilo. Sad će ovdje izaš puno da me ne vidi. Izgleda još nije shvatila. Ovdje je prozor u toj sobici. I evo je, kao što vidite gore, ulazi sada u TV room. Da vidimo reakciju. Vidjela je da je polubljeno. Oh my god. Samo da me sad ne pogleda kroz prozor, bukvalno stojim ispred žbuna. Nemoj da se okreneš. Sad moramo da uništimo njenu haljinu, zato što ide na žurku. Pogledajte njenu plavu haljinu, kako izgleda dobro. E, ja treba da je uništim. Treba da nađemo alat koji će nam pomoći da presečemo. Znači, neke makaze. Gde mislite da mogu da pronađem makaze, ljudi? Ne znam uopšte čak ni gde je. Ne znam čak ni gde je njena glupa haljina. Što da vidimo kroz prozor, šta ovdje ima? A ona kuva sad gore u kuhinji. Dobro, sad možemo da uđemo dok ne gleda. Moram da pronađem neke makaze, ljudi. Možda su čak makaze u kuhinji. Ej, stani, evo su makaze. Alo, pronašao sam ih već. Ne, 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 ne. Samo da ne izađe. Ona je ovdje u kuhinji. Ne, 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 ne. Nemoj da izađeš. Ne, nemoj. Okej. Okay. Kitchen. Sigurno nije ovdje. Ovdje je ona sobica, ovdje je soba za. E, moguće da je ovdje možda haljina. Ne, ja mislim da je haljina u njenoj glavnoj sobi. Sećate se tamo gdje je bila njena soba na spratu? E, pa mislim da je možda čak i tamo. Znači, definitivno ne idem u kitchen. Ima makaze u rukava, tako da samo polako, ljudi. Evo je njena soba. Tako sam i mislio. Ovo je njena soba, tako da 100% u svojoj sobi drži haljinu. Čekaj, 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 čekaj. Zatvorim vrata. Okej, okay, zatvorio sam vrata. Da li mislite da bi možda ovdje mogla bude haljina? Nije? Okej, okay. Možda je ovdje, nije ni tu. A, šta je ovdje? Ovdje je napolje. Stani, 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 zatvori vrata brzo. Ljudi, ja se malo plašim jer sad sam otvorio svaki njen ormar. Nema nigdje haljine. Evo je! Oh my god, uništio sam, uništio sam, uništio sam, beži sad napolje. Moram da pobegnem pre nego što nastavica vidi. Trči, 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 trči. A, ne, mislim da me juri. Oh my god, moram da pobegnem. A, uhvatilo me ovo. Beži, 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 beži. A, juri me još. Samo moram da pobegnem napolje. Oh my god, ljudi, ispred sam. Ispred sam, mislim da ona ne može da izađe ovde. To je to, ne vidim je. Oh my god, baci, gađa na me jajima, jeste videli? Okej, okay, idi ti sad do svoje sobe da vidiš svoju haljinu, glupa nastavnice. Samo tišina, ljudi. Oh my god, srce mi je stalo. Ja da čekam da vidim njenu reakciju sad kad skontam da sam joj isekao haljinu. Dok ona ide do sobe, ja ću da vas podsjetim da su rok čokolade sada u disu. Trikite do najbližeg disa i kupite čokolade dok su još uvek tamo. A na Rockworm Shopu svi možete uzeti novi svetleći duks. I šaljite mi vaše slike kako bi vas pozdravio u videu. Videla je haljinu! Oh my god, ne, sad nema šta da opuče. Tako joj i treba kad je loša nastavnica. Inače, ako se pitate zašto mi prankujemo, u školi je niko ne voli zato što je najgora nastavnica. A sad treba da stavimo iglu na njenu krevetu kad sedne da se upode. Okej, okay, sopa, lako ljudi. Ja ne znam gde to mogu uopšte da pronađem, ali sada ćemo da se potrudimo. Znači, prvo treba da pronađemo pin. Gde bi to mogao da bude pin uopšte? Šta je ovo ovde, neka energija? Ne znam šta je to, ljudi, ali bacio sam dole, ne treba mi to sad. Znači, sad bi morao da nađem pin. Gde bi to moglo da bude? Je li ovo pin? Jeste, već sam pronašao. Okej, okay, ljudi, postavit ću pin sada na njenoj sofi. Evo, možemo ovdje da stavimo. Cover up the pin, znači stavit ćemo pin ovdje. Dobro, i sad ćemo uzeti ovo i stavit ćemo ovako preko. I beži, beži, beži dok nije skontala. Oh my god, ljudi, stavio sam mi neku iglu ovdje. A, samo tišina, nije me vidjela uopšte. Evo, izlazi iz svoje TV sobe. Kako će da se šokira sa? Čekaj, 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 znači da sedne. Oh my god, tu sam baš stavio, baš sam tu stavio. Upala se. Ne, izgleda me vidjela kroz prozor. Uf, nije dobro je. Sad je njen rođendan, treba da joj uništimo tortu. Samo slavi rođendan, naravno da je niko ne voli. Zato je sad sama ovde. I ona nosi negde svoju tortu. Ja treba da pronađem petarde da bi joj eksplodirali tortu. Gde bi mogla da budu petarde? Šta vi mislite, ljudi? Šta mislite, gde bi nastavnica mogla da drži petarde? Sada je ušla u kuhinju, to sam video. Ne, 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 juri me, juri me, juri me. Beži napolje, beži next. Okej, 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 okej. Jel me videla? Juri me još. Oh my god, moram da pobegnem što pre. Jau, ne, ne, ušao sam u pogrešan put. Ne, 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 ne. Glupa nastavnice. Ne, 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 ne. Mislim da će mi uhvatiti. Čekaj. Uf, pobegao sam. Uf, ljudi, gde biste vi pronašli petarde? A, opet me pogodila jajem. Ne znam gde da nađem petarde, ljudi. Ćao, nastavnice. Ne znaš da sam još uvek tu. A, pazi što ona nosi još uvek tortu za sobom. E, pa nećeš zadugo, jer ću ja uništiti. Samo još da nađem petarde. Šššš. Ušao sam opet u njeno dvorište dok ne vidi. Nije, možda ovdje u šupi. Pogledajte, ona ima šupu pored svoje kuće, tu nisam ulazio uopšte. Da vidimo, da li su tu petarde? Jel to petarde? Replace the candle with fire. O, našao sam, ljudi, našao sam, našao sam, našao sam. Okej, okay, ona je ostavila njenu tortu u kuhinji. Ja sada treba da dođem do kuhinje i da zamenim njen vatromet sa ovim ovdje što sam uzeo. Tako da idemo
sa strane. Čekaj, ja ne možemo da se prođe. Čekaj. Ući ćemo kroz. Ladno, ima teretanu. Ja ne mogu da verujem da ona ima teretanu. Kako ćeš ti da treniraš nastanice? Napolju je. Ovo je odlično vreme sada da uđemo dole. Mislim da je ovde kuhinja. Jeste. Gde je ostavila tortu? Jao, gde je ostavila? Možda u frižideru. Jao, kako sam ja glup, nisam gledao gde je ostavila. Nisam gledao gore na onom snimku. A, drži u ruci. Sad pažljivo gledajte gde će da uđe. Ja moram da izađem napolje, da me ne vidi. Evo je toalet ovde. Moramo da sačekamo da ostavi tortu negde, pa ćemo onda da je stavimo ovo. Sada je trenutno u ulazu. Ajde, spusti negde tu glupu tortu da mogu da ti zapalim. Okej. Sela je i stavila je u dnevnu sobu. Okej. Oh my god. Imamo sad moment, ljudi. Ostavila je tortu u dnevnoj sobi, tako da idemo pod hitno sada dok ona gleda TV ili šta god treba da radi, da postavimo bombu. Samo polako, da me ne vidi. Evo je ovde. Samo tišina, nemojte joj reći. Stavio sam ovde, beži sad napolje, brzo. A, treba da zamenimo nekako. Šta da uradim? A, okej, stavit ćemo ovde ovako. Sad izgleda kao da je prava svećica. Idemo sad brzo napolje. Stavio sam okolo da može da zapali, da izgleda kao sveća. Idemo da vidimo kako će se desiti ovo. Staću iza drveta da me ne vidi, ljudi, samo tišina. Sad kad zapali, pa kad eksplodira, pa nećete verovati. Okej, evo je. Evo je, ljudi, samo tišina. Sad će da zapali šibicom i eksplodirat će bukvalno sve. Ne. Ovo će loše se završi. Ona peva sebi rođendansku pesmicu. Pogledajte mi facu. Ako želite drugi deo, izvinite like, kliknite obavezno ovde za sledeći video. I ne zaboravite da su čokolade kao i novi sveteći duks sada na Rockfam shopu.